Odlično, sad sve pare prebaci na moj račun. Veći da su vas opljačkali. Ti to mene zajebali. Izvinite kad da jedna kamera ih je... Dobro već je jedna kamera uhvatila. Hoću do sutra da vidim ovu dvojicu u svojoj kancelariji. Nikomu ne smemo dati korekciju. Sve pare sa tvojeg računa su Irka. Možemo zvati Risa i Crna. Oni što je Roki! Što ti ne zna? Zove Risa i Crna. Daj se! Mirna, dečko! Materi snima!
Bit će kod vas do sutra u ovo. Večer, Raja, pozdrav. Šta je bilo kod šefa danas? Imamo nov zadatak. Pucaj. Imaš snimak, dva lika su ga opljačkala. Tu imaš jedan je pogled u kameru, najbolje da ga nađeš. To on. Glavu utakmicu, a? Barca Real, gledaj. Jesmo se kladili nešto? Jes, Zigsaw Cats. Koje pare? 20.000. Što je, malo? No. E, imam nešto. A, brzo, brzo. Požuri, bitno. Kako ti je to program? Kako sam, pa duri ga neki program. Veoma je dobar. Nađe sve. E, našao ga, jel? Jel to to? Ček, ček, ček. To je to. To je to. Evo ga. Ja njega znam. Znam da je ovo. Hey. Zašto si opljačkao našega šefa? Zašto i sa kim? S kim? Snimak jasno prikazuje tebe i tvoga druga kako pljačkate našega šefa. Koji snimak? Snimak sa sigurnosne kamere. Pitanje je jednostavno. Ko je tvoj drug? Ne znam. Uzeli ste velike pare, to nije bilo lepo. Ne znam, došao mi je pre dva dana isto kao vi sa pištoljem. I rekao vam krenem s njim. Imaš dve opcije. Jedna, da nam kažeš odmah. Druga, da te dobro namlatimo i onda da nam kažeš. Ja možda vam kažem, ne znam. Znači, druga opcija. Da ja znam da plan B. Kolega. Vidi prst. Koji bismo sad mogli, majke? Ne, ne. Tišaj, tišaj, bro.
kreni redom od palca pa nadalje. Da ne može stopira. Autostoper. Autostopera. Nemoj, molim ti. Ništa ne znam. Ajde, ajde, Miran. Tako. Tako, odlično. Znaš, voleo. Da se komšije uznemire. Ćemo polovimo na nožice, a? Hoćemo. Šta bi se sad mogli da uradim, a? Šta misliš za malo dobrog, klasičnog, starog batinjanja? A dobro, moramo te, slavice, jel?
Da ga nismo malo previše udesili. Majo, jebate, cijelo sam ruku. Udario sam u zub. Šta bismo mogli sad? Šoka. Šta misliš? Da. Slaži se. Idemo na plan C. Dozvoli, kolega. Sedi ti, ja moram. Znate da ja dilujem drogu u ovome gradu. Pojavio se jedan novi diler na mojoj teritoriji i to mi se ni malo ne dopada. Vaš posao je da ga nađete i dovedete u moj kancelariju. Imate li neke fotografije ili nešto slično? Da imam, ne bi vas unajmio. To je vaš posao. Naravno. Neće biti problem da ga nađem. Nadam se. Imamo novi poslić. Pucaj, brate. Pojavili su se neki novi dileri u gradu. Smetaju gazdi. Treba da ih nađemo i da ih odvedemo kod njega. Imaš li nešto što je moglo da nas dovede do tog slučaja? Ništa. Ni slika, ni snimak, ovog puta nemamo ništa. Prepušteni smo sami sebi, moramo da se oslonimo na naše kontakte. Ja znam par ljudi na ulici. Raspitaću se tamo. Ti okreni par brojeva. Imaš vada neke ortake koji nešto znaju. O nekim novim dilerima koji su se pojavili u gradu, ko su, šta su, tako to, znaš već i sam. Ja već znam nešto o tome, ali, znaš već, tarifa je tarifa. Ista cena ko Jure. Tako je. Vidimo se. Hvala. A da!
sreće. Nisam te. Koga god pita neko ništa kao nešto. Ima je neki do pola traga. Ništa to nije konkretno. Ti, kako si prošao? Skoro pa isto. Mislim, nemamo šanse sa Vukašom. Rekao da će vidjeti šta može da uradi. Ovi ostali... ništa. Da, na koji dan? Preostaje nam samo da čekamo da se Vukaš javi. Vukaš je bio uspješan. Ovo je debeli se pojavio na svakoj slici. Zove je on taj dealer, a? Meni se tako čini. Taj kafić na posljednoj slici mi izgleda poznato. Mislio sam da odemo tamo da provjerimo. Pa što čekam? Ajde. Šta se dešava? Ja znaš, šta će ti vi od... Pa šta će imam poker? Pa igram poker s drugarima, šta je? Ovo vam je drug. Vi očigledno niste upućeni. Ovo je čovjek za koga ste nas poslali. On diluje na vašoj teritoriji. Zariću, da li je to istina? Pa ako me pitaš da li je istina da trguje na tvojoj teritoriji, istina je. Ali u redu, ako je ovo tvoja teritorija, sutra ću naći drugo mjesto. Tako je najbolje. Sreći to.
Vezmo, brate, šta ti treba, kada će? Ništa, odmah do... Ovo do prodavnice, brzo ću dođu. Ajde, brate. Uđi, Ris. Uđi, čoveče. Gospodine Risović, imali ste sreće da ne pretrpite nikakve teže povrede. Slobodni ste divljati. Izašao sam iz bolnice. Dođi me pokušaj. Crni ne može da se javi. A kada završi sa njim, nikad neće moći. Imaš 24 časa. Gdje je, hoću mi
kažeš ovog momenta gdje je? Čekajte, gospodine, nemam potrebe za takvim tomom. Slušaj mi dobro. Mene je sinoć udario auto. I nemam mnogo vremena stvarno se zamajam. Zvao sam ga na mobilni telefon, javio se drugi čovjek. Rekao je da je kidnapom. I hoće da mi objasni slepo gdje je. Gdje su ti ljudi? A? Jeri, gdje su ti ljudi? Oni ljudi koji ja najmijem za moje potrebe ste ti i Crn. Da. Prima tome ja nemam nikakvu obavezu prema vama, sem da vam isplaćuju novac. Ali ovog puta samo ja. A gdje je on? A? To je Morta, razumiješ? Ja moram da ga nađem, a ti ćeš u tome da mi pomogiš. To je vaš posao, ja nemam ništa s tim. On je vaš tu, ne mogu. Roki, isprati našeg druga. Pusti me malo poslije. Sad ću. Buđenje! Sned, pičko. To sve što imaš. Ništa ti ne znaš. Neko mjesto, ako znaš slučaj nešto, gdje bi mogli da se nađu? Žao mi je, ali ti znaš da su moja specijalnost ljudi, a ne mjesto. Stvarno bih pokušao, ali... Ne vreći. Znači, moram sam. Dobro, vreći. Vidimo sve. Hajde. Maksimilijan, bolje bi ti bilo da se ne zajebavaš.
Kao što je život tvoga prijatelja, tako i tvoj u opasnosti. Ne bih to uradio da sam na tvoj mjestu. Lagano spusti pištolj. Da si mislio da ću da dođem sam? Bez pištolj! Ajde, spusti pištolj. Spusti pištolj, polako, lagano, lagano, tako, tako. Viš kako može? Vodi me do crne. Su kamioni za sličice. Za šta? Sličice. Evo moj novci. Znaš li ti koliko je meni novca trebalo da steknem svoje bogatstvo? Koliko sam ljudi morao da uklonim? Koliko da podmitim? Znaš li koji je ovaj ovdje čovjek? Imaš ti iole mozga u toj tvojoj šupljoj glavuči? Ovo je knjez Miloš Obrenović. Podigao je drugi srpski ustanak, a bio komandant u prvu. Bio je izuzetni državnik, diplomate i strateg koji je izborio autonomiju knježevine Srbije. On je prebio najveće muto u istoriji srpske politike. Bio je najsposobniji čovjek koji je vladao našom državom. Pa, to je fascinantno da je. Fascinantno. Pa, ne čitava više novine do Kenja. Sad smo prošli na neku lakšu literaturu. Da, nego za jedno pola sata Risti Crni treba da dođu. Dobroveče, šefe, vidim ovo je za posluženje. Da će mu tolika glupost. Opa, nije loše, nije loše.
Znači, Maksimilijan je bio taj koji mi uzeo novac. Da. Gdje je sad? Pa izbacili smo ga jedan od kriminala, da do Čačka. Moj novac? Novac nismo uspjeli naći. Zašto ste onda ovdje? Razmišljali smo o povlačenju iz ovog posla. Pa smo se nadali... Finalno nismo. Roki, donesi viski. Gdje ste planirali da ste sve ovo? Ja ću na Himalaja. Da ladim jaja. Ja ću na Kubu. Čuo sam se tamo s jednim kolegom. Ima pojedan marihuana pa ćemo malo mi pomoći tu u prodaju. Penziju, a za vaš srećan dalje rad. Što ne pijete? Pa niste vi tako najbolji. Zvuči pička ti materina.